Dobroveče. Gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dina Cepenjor, a ovo su događaji dana. Protest za slobodu organizovan juče na Trgu Republike. Nezadovoljni građani protiv zaključavanja i mera zabrane. Novosađani rešeni da spreče plan gradskih vlasti da se na Šordošu nasip pomeri u korito reke i da se više stotina hektara pretvori u građevinsko zemljište. Nakon dva pokušaja prvog kruga glasanja, prekinuta vanredna sednica Skupštine za izbor predsednika takozvane države Kosovo. Sednica nastavljena danas. Tokom protesta u pograničnom gradu Barle na Sau, demonstranti uporedili mere bezbednosti koronavirusa sa uslovima sa kojima su se ljudi suočavali tokom Drugog svetskog rata. Nezadovoljni građani okupili su se juče na Trgu Republike u Beogradu kako bi izrazili nezadovoljstvo zbog nametnutih mera ograničenja. Organizator skupa Ivica Božić pozvao je na promenu sistema u Srbiji zbog, kako je rekao, posledica 76 godina uništavanja naroda i ukidanje kriznog štaba za borbu protiv epidemije koronavirusa. Protest protiv nametnutih restriktivnih mera pod nazivom Protest za slobodu održan je juče na Beogradskom trgu Republike. Nezadovoljni građani zahtevaju ukidanje svih mera ograničenja koje su na snazi već godinu dana. Protiv ovih nenormalnih mera koji nas zatvaraju i naš um i telo i duh i koji nam dozvoljavaju da živimo i radimo normalno. I da se u svojoj državi... Protiv ludaka na vlasti. I da se ponašamo u svojoj državi kao građani ove države. Poenta je obmana. Oni su iskoristili koronu za dosta stvari nelegalnih. Poenta nije ovde da li korona postoji ili ne, nego šta oni rade pod izgovorom zaštite od korone. Ja iz Rusije, Ja sam pitala zašto se ljudi okupljaju, a kad biste vi znali šta se radi u Rusiji, ne biste mogli ovako ni da se skupite. Kod nas nema nikakve slobode. Если бы вы знали, что в России делается, вы бы даже не смогли вот так собраться. Pokušavaju da nas podele na one koji nose maske i one koji ne nose, na one koji hoće vakcine i one koji neće. Mi nemamo ništa protiv toga, mi se borimo za izbor. Ja sebe neću vakcinisati, poručio je organizator skupa Ivica Božić. Možda mislite da pretimo praznom puškom? Nek je prošli put bilo 10.000 ljudi ovde, nek je sada nekoliko hiljada ovde. Ma stotina nas je dovoljna. Ne igrajte se sa ovim narodom, jer ćemo se mi izboriti za slobodu. A onog trenutka, kada budete pomislili da sklanjanjem nečije reči, nečijeg dela ili nekog od nas možete uraditi nešto, prevarit ćete se i napravit ćete kontraefekat. Protest je usledio dva dana nakon privođenja doktorke Jovane Stojković zbog, kako su rekli iz policije, širenja panike i lažnih vesti u vezi sa koronavirusom, pa je na protestu bilo mnogo onih koji su podržavali Stojković. To bi, na primjer, bilo ukoliko sam se ja vakcinisao i ja verujem da je vakcina dobra. A onda vas ubeđujem da se ne vakcinišete zato što sam zao. Okupljenima se obratila i Ana Pejić iz Udruženja roditelja nestalih beba, koja je pričala o problemima sa kojima se ovo udruženje suočava, a kako je istakla, država na ove probleme ćuti. Pred okupljenima je govorila i umetnica Marija Mihajlović. I mi ovde svi možemo da pričamo o raznim temama, ali glavna tema je ipak jedan nakaradni sistem koji je nefunkcionalan u 21. veku. Kolona se sa Trga Republike uputila ka Skupštini Srbije, zatim do Ustavnog suda, a skup se završio ispred spomenika Stefanu Nemanji. Protest protiv projekta Novi Sad na vodi pod sloganom Vidi gari, možemo zajedno održan je danas na nasipu iznad Dunavca Šordoš. Nezadovoljni građani poslali su apel javnosti da se ujedini protiv aktuelne vlasti. Nekoliko udruženja građana i opozicionih političkih partija pre više meseci organizovali su akciju Novi Sad na vodi, vidi gari ne može. Njihov cilj je da se spreči plan gradskih vlasti da se na Šordošu nasip pomeri u korito reke i da se više stotina hektara pretvori u građevinsko zemljište. Predsednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije Željko Bodržić obratio se okupljenim građanima i ocenio da je situacija u državi nemoguća. Ova situacija danas je zaista nemoguća i vi vidite iz dana u dan kako sve luđe i luđe stvari postaju normalne.
i nemojte biti uopšte ono sumnjičavi, oni su rešili i oni će unakaziti ovaj deo Novog Sada samo zbog svog profita i zbog svog nekog čara. Arhitekta Dragoljub Bakić podsjetio je da ova građanska inicijativa traje već 200 dana i poručio da će se okupljati i u narednih 200 kako bi to mesto u Novom Sadu bilo odbranjeno. Hvala vam što ste tamo negde 1. februara ovu vašu, ovaj vaš brend Gari ne može, preneli nama u Beograd, pa tako mi možemo da kažemo: vidi Gari, ne može Makiš, vidi Gari, ne može gondola, vidi Gari, ne može ratno ostrvo, vidi Gari, ne može Košutnjak. Mi ćemo to upotrebiti. Mnogo vam hvala. Živeli. Ostali društveni aktivisti koji su govorili pred okupljenim građanima pozvali su na solidarnost u odbrani prirodnih bogatstva Srbije, ali i u borbi za smenu aktuelnog režima. Dina Cepenjor, Slobodna televizija. Na Velikom trgu u Zemunu, u blizini opšte zemunske bolnice, noćas je izbio požar i zahvatio restoran Naja. Vatrena stihija zahvatila je i dimnjak restorana. U požaru, prema nezvaničnim informacijama, nije bilo povređenih. A rano jutros, takođe u Zemunu, nekoliko vozila oštećeno je kada se srušio zid stadiona Zemun u Dobanovačkoj ulici. Nema povređenih, ali je načinjena prilična šteta na automobilima. U Prištini je sinoć nakon dva pokušaja prvog kruga glasanja prekinuta vanredna sednica Skupštine za izbor predsednika takozvane države Kosovo, za što su kandidovani ispred pokreta Samoopredeljenje, Vjosa Osmani i Nasuf Bejta. Sednica je prekinuta zbog nedostatka kvoruma i nastavljena je danas u 17 sati. U dva neuspešna pokušaja prvog kruga glasanja glasalo je prvo 78 poslanika, a zatim 79 od 82 prisutna. Za izbor predsednika potrebno je 80 glasova. Stotine holandskih i belgijskih demonstranata okupilo se sinoć u pograničnom gradu Barle-Nassau i protestovalo protiv postojećih ograničenja koje su na snazi kako bi se suzbilo širenje virusa COVID-19. Holandska grupa demonstranata započela je marširanje sa severa grada, belgijska grupa sa juga, pa su se obe kolone demonstranata sjatile ispred spomenika u čast onima koji su poginuli tokom Drugog svetskog rata. Holandski organizator Martin Foster uporedio je mere bezbednosti koronavirusa sa uslovima sa kojima su se ljudi suočavali tokom Drugog svetskog rata. Ista je situacija u kojoj su različiti ljudi tretirani različito. Sada imamo koronske pasoše koje žele da ubace u naše zajednice i vidimo da se upravo sada događa ista stvar koja se dešavala u to vreme, rekao je Foster. Demonstranti su se sukobili sa policijom juče tokom skupa Ubij račun u Londonu. Okupili su se kako bi osudili predloženi zakon o reformi funkcionisanja policije, za koji protivnici kažu da će agencijama za sprovođenje zakona dati više ovlašćenja za suzbijanje protesta. Širom Velike Britanije održavaju se skupovi protiv predloga zakona o policiji, kriminalu, kažnjavanju i sudovima. Demonstranti su plesali, svirali bubnjeve i držali transparente sa natpisima "Protest je ljudsko pravo" i "Ubij račun". Protesti protiv predloženog zakona održali su se ove nedelje i u drugim britanskim gradovima poput Manchestera i Bristola. Nacrt zakona bi policiji dao dodatnu moć da rastera demonstracije merama poput nametanja ograničenja, vremena i buke. Obeležen je Dan Jugoslovenskog dramskog pozorišta i kao i svake godine dodeljene su godišnje nagrade. Prošle godine prvi put Dan pozorišta nije obeležen na ovaj način zbog epidemiološke situacije. JDP zajedno sa gradom Beogradom prvi put dodeljuje nagradu Nebojša Glogovac za izuzetnu umetničku kreaciju mladog glumca Miodragu Dragičeviću za ulogu Kaspara u istoimenoj predstavi. Da vidimo kakvo nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana.
Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme. Prijetno veče.